I on se sad nalazi u Jagodini. U Jagodini. Jagodina. A pošto se nalazi u Jagodini, on ne može da bude ovde. Ne može. Eto, u tome je cela stvar. Jeste u tome. Je tako? A gde vam je bogama Marsa? Evo sad će on. Izvolite vi, molim. Evo ovaj čuran za Arsu. Pa sad smo ga ispekli. Koga? Arsu. Ma ne, čurana. A, čurana. Evo uzmi ovaj kaput. Hoće. Samo njega nemoj da ispečete. Nećemo. Šta ćemo sad? Ostavi to. Dakle, vidite, samim sticajem okolnosti, momentalno, Da. ili bolje reći, privremeno, vaš sin je ovaj moj prijatelj. Ja samo privremeno. Ama kakvi privremeno, taman posao. Nemam ja nikakvu privremenu deču. Znam ja to u životu. Primi ga privremeno, pa posle se vapa tup. Pa posle ispadne muški sevap. Jevo je on. O čemu ti to pričaš? Filžan, burek, ekmekešek. Razumete li?